poslednje dve godine zbog epidemiološke situacije nisu učenici odlazili na razmenu, nisu ni profesori išli na usavršavanja, ali za ovu školsku godinu, odnosno za leto 2022. godine, za jul mesec planiramo usavršavanje 6 profesora u Višiju. To je zaista važno i neophodno. Nadam se da će se stvoriti uslovi da bezbedno ode taj tim profesora i da bezbedno završi obuku tamo, zato što kod nas u školi stasila već druga generacija profesora koji se obučavaju u bilingvalnoj nastavi i drago mi je što ima sve više mlađih profesora koji se interesuju. Nama je veoma važno da iz predmeta koji jesu u programu bilingvalne nastave, to su ozbiljni predmeti, matematika, fizika, hemija, biologija, naravno tu su i sociologija, informatika, da imamo mlade profesore koji žele da se obučavaju iz francuskog jezika dodatno i da zapravo steknu pravo da predaju u bilingvalnim odeljenjima. To je znači ta njihova uspešna obuka je imperativ za uspešnu bilingvalnu nastavu ovde u našoj školi, prenose svoje iskustva, pripremaju se za polaganje ispita koji moraju da polože da bi dobili viši nivo ili više zvanje u tom usavršavanju i to je ono što je dobro, čemu težimo. Takođe, jedna lepa stvar, pre možda dve, tri nedelje smo dobili poziv od grada Pirota i jednu informaciju da Clermont Ferrand kao vodeći u mreži Mišelinovih gradova organizuje jedan međunarodni kamp. Takođe, to će biti u avgustu mesecu od 1. do 7. avgusta, gde poziva učenike naših bilingvalnih odeljenja, prvenstveno mlađeg uzrasta, 2005. i 2006. godište, 10 učenika i dvoje odraslih koji bi ih pratili. Biće učesnici međunarodnog kampa u jednom letovalištu Kernetra na obali Atlantskog okeana. Boravak dece tamo, znači pokriva Clermont Ferrand, a putovanje naših učenika i profesora do Clermont Ferranda i do tog letovališta pokriva grad, troškove putovanja pokriva grad Pirot.